Ja imam i zadovoljstvo da kažem da se veliki broj zaista značajnih ljudi odazvao. Ako ste videli agendu, u programskom skupu su i naši partneri iz Tempus projekta, gospođa Monika Vijera, koja je inače profesor na Politehničkom institutu u Portu, profesor Andrej Horvat, koji je profesor u Gentu, dakle u Belgiji, oni su nam u programskom skupu, koji su, znači da su propratili sve ono što je proces pripreme ovog skupa. Imamo profesora Pera Spasojevića, koji nam dolazi iz Banja Luke, profesor inače radi na pedagoškom fakultetu, redovni je profesor. Imamo profesora emeritusa Prvoslava Jankovića, koji je takođe radio na pedagoškom fakultetu u Somboru. Akademik profesor Emil Kamenov, bit će još jedan akademik, profesor Milomir Ivković, koji je doskora radio na fakultetu, filozofskom fakultetu u Nišu. Mnogi pedagozi i studenti, možda sam prošlog puta i zaboravila da kažem da su i naši studenti i studenti drugih fakulteta sada zauzeli značajno mesto u našem programu, odnosno mi smo njima ponudili priliku da zajedno sa nama rade ove naučne radove. I vidjet ćete da se pored imena profesora nalaze imena studenata, jer to je upravo ono što sam malo pre rekla. Hajte da ih pripremamo za život, njihov život je i da pišu, da znaju da rade naučne radove, da znaju da tragaju za literaturom, da se oprobaju kada je javni nastup u pitanju, mnogi će studenti izlagati. Dakle, sve su to, kako bih rekla, neki potezi koji su zaista vezani za suštinu holističkog pristupa.